A oni jesu izmirivali, bili su korektni, hvala im na tome. Ne znam kako će to biti u narednoj godini jer su sve veći troškovi. Nažalost, budžet građana je opterećen ili preopterećen ili nekima je preopterećen, došlo je do skoka svih cena. Mi ćemo takođe povećati cenu za 6,2% od januara. Nije to nešto mnogo, ali je sve drugo otišlo mnogo više, pre svega ta hrana koju imamo svakodnevno, koja nam je svakodnevni trošak, tako da vidjet ćemo. Ja se nadam da će ta korekcija plata i ovo sa penzijama od 20 i nešto posto da ipak to ublaži, pa da i dalje imamo tako pristojnu naplatu.